za sam kraj imamo najluđu igru koja se zove točak nesreće. Ićemo redom. Krećemo od Lukasa. Točak nesreće od Lukasa. Tako je. Zavrtiš ovo kao fote u školi. Dobro. I na kome stane toj osobi moraš da uradiš ono što točak kaže. Ovo se vrti samo za... A menjaš naočare kod da si snajperista, bre. Šta je nešto lakše, a? Vidimo šta će da stane, zavrtit ćemo. Ajde. Zavrti flašu. Ne, zavrti flašu. Da. Što je ovo naš min... Naš minkaj me. A naš minkaj me. Naš minkaj me. Zavrtar, znaš. Pali ruo ovdje, ba. Znate, uplošio sam se. A nije da. Pa sam teo da namestiš to. Ne, zavrtit će. Zavrtit će džal. Fali ruo. Naš minkaj. Fali ruo. Lakše, lakše. Meni. Na tebe. Na mene. Ajde, zavrti džala. Meni Lukas mora da... Kjeve ti, ba, znaš što ti meni ne... Pa i doći će i taj red. Oliver Mlakar, vidi ga. Šta? O, ne. Šta mumlaj? Moraš da mumlaš ako šlag. Nije, šlagom, možeš da mi isprskaš šlagom ako ne, da, ja mumlaj. Da ja mumlaj. Da ti izvrdeš šlagom. Samo nemoj po kosti, molim. Zašto što ispršim šlagom? To je, možeš po... Mislim, jeste dvosmisleno, ali pali, bobe vidi. Možeš ovdje njeg. Kako ti je želja? Mislim, razmišljao sam kosa zbog posle. Usta mu ta začepila. Brado, brate, zvuš kod da mrazi. E, to. Čekaj, ovaj, sad čekaj. A kak je mlaze? Je la, ajš preče. Ne znam, brate. Hajde, volim. Ujebote, pa ne možeš ne pritisnuti. Nova je, nova. Jao, vidi ovo je. Dobro, dosta ti. Nije dosta. Super, nije dosta. Hvala. Svelog si me sad nešto. Nije. Ja bi više stavio. Okej, se ni da zavrti flašu. Aha. Hvala ti, Aco. Kao Aca neće, mogu biti na krvi. Ceo. Okej. Ne mogu ja samo sebe. Bubi. Bubi. Dečko, zavrti tombolu. Znači šta, on meni? Ti njemu. Ja njemu, aha. Mumlaj. On mora tebi da izmumla. Znači, da, on sad, ti si izabrao da on mumla. Znači, staviš 4-5 usta. Nisi to rekao sad. Ne, rekao je. Ona meni. Ne, rekao je, rekao. Dobro, ajde. Ja ću tvoje slovo, a ne izmumla. Pa nema, baci, moraš nešto da pričaš dok staviš 4-5 usta. Ja neko zona mora, meni. Je moram ja njemu ili on meni? Ovo je težak, brate, vidi. Eto, vidiš. A koliko moraš, šta? Staviš 4 usta i moraš... 4 nije ništa. Mislim, da, je. Svaka ti čestitam. Čestitam niko do 7 usta. Takav kapacitet. Pa i stopi se, to hoće ga... Je možeš nešto od slađane? Koliko su usta od sam? Pa, zato tako dobro peva. Aj malo baci, a nemoj da žmađeš, treba da ti ustaje da peš malo nešto slađane. Uvojci... Ne, ja sam... Tačno. You can help me, can you help me... Šta da ti kažem? Možda otpeš nešto od slađane? Ono, mislim, iz slađana. Ja sam već pevala. Pa sad, dok ti puta usta... Aj, stavi još usta i pjeva. Call me. Dobro što je posljedno. Ja sam dobro, call me. Dobro što je. Dobro što je. Šta da kažem? Pa, spuni usta, treba da otpeva ušište. Pa nisu puna. Pa napuni. Pa neću, ti si rekao 4, to je 4. Otpevaj. Nešto iz slađane. Obriši se, mali. Ne. Čime? A brate... Dosta. Hvala, dobro, idemo dalje. Pa mumlaj, mumlaj, eto ti. Ajde, džala, zavrti ti. Flašu. Dobro. Ne, sad je fora ti ili... E, ti bubi. Ajde. Pa ne mogu dva put, ne mogu. Pa šta, žao mi, ajde. Tako je ispalo. Mene, neće se... Ošamari ga. E, to sam četak. Ajde, maj. Kako ćemo? Muški ima. Ja siguran, a? 100%. Jel' le? Poljube. Katarina, ajde sada, red je na tebe. Ti ćeš zavrti flašu. Da, ti džali, to je ostalo. Ajde ti džali. Ti džali, zavrti. Čekaj, ja. Poču, brate, može ne ispadne na meni. Može na tebe ispadne, hajde ti zavrti ovo. Hajde ti zavrti ovo. Ne. O, ti si jedini ostao, brate. Evo, žena zavrtim. Ajde, sam sebi, ajde. Šta će kaći da ti radi?
A se zavrtao, otpašće točno, brate. Zavrti, zavrti jako dok se da završi emisija, pa ti samo... Kupuješ samo glasnika. E, moraš da nam igraš malo, da džuskaš. Ne! Znači, i pazi, to sam htjela, ajmo opet. Ne, ne, šta opet? Opet, nema, opet, opet. Ne, ne, pa džala njoj džuska. Pa, tako je. Ne, da, nije, da, da, nije, da, da. Ne, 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 kako? To je to. Idemo. Trebalo bi ovdje ti njoj da odžuskaš. Tako je. To, to. Pazi. Malo ga za break, je. Ajde. A kako je dobar si. Bravo. Ajde ti onda njoj, za kraj. Ona još ništa nije radila, ajde. Katarina, ti moraš da... Džali... Našminkaj, našminkaj. Ajde. Šlak. Ajde, šlak. Ajde, šlak. Mumlanje, mumlanje. Možeš da nekog, nekog šminke. Ne, ne, pa i tako je ispalo šta rekao. Napuni usta i otpevuši nam malo. Četiri, četiri bar. Stavim četiri djeje za šlagom ulicu. Okay. Sad kad mi se skoredi, bit će, bit će paka. Ili mi briješ, obrižete vas. Sad ću da to mene obrižete. E, pogledaj ti moje naočare koje sam u, sjebom u tvoje mislije. Hvala ti, nosići. Nemoj da žvaćeš, samo puna usta, ne treba da jedeš, Katarija. Šljeba, šljeba. Možda opevaš, opevaj nam tvoju poslednju pesmu. Opa. Kako si stavila usta? Imam pala. Deset. Stavila je usta. Ti si... Ti si rekord. Ovo je rekord, ovo je rekord, brate. Ti si rekord. Ja, ja. Još možda, možda pevaš ti si. Ajde, si sigurna? Da. Ajde, otpe, samo malo refren. Obrati, brale, ajde. To je to, babi. Ostavi. Ajde, ajde. Evo sad jasno. Ajmo, ajde, treba nam malo ritma, ajde. Ajmo ritma, ajmo, pa ajmo. Ajmo. Kako vidi da brže ritma? Ej. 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 Ajde, Buna. Ostavi me! Pa šta je to? Ostavi me! Nešto će! Majko rođena, e, ok. Slavu, ko slavuj pjeva. Ko slavuj, svaka čast. Malo si se precenila, da. Ne, mogu sa deset bombona. A ti nikad nisi ljepše gleda. Ne, ja kao, kao kad naručiš da nam razna preko AliExpressa, pa ti stigne ovo. Vidimo, naoče, brate, gledam. Jeste sprsku. A bar nije po kosi. U je taj bare po kosi. Hvala ti, Jaco. Ok, mislim ja da bi ovdje trebalo... Ja sam malo planila pa kao da. Ti sad izvoli pojedi, pobedila si. Dakle, dobro, hvala. Treba da vam podarim poklon za kraj ovog audiovizualnog spektakla koji se zvao Amici Show večeras. Dakle, no, ili ima neka karta možda za novu godinu? Jel imate neku... Jesi dobio sa pare, brate. Da, da, sad imamo ja. Karte. Zove menadžera. Hoćemo, hoćemo podijeliti karte. Hoćemo, hoćemo. Daj mi, ove, koliko, od štreća da igraš? Hoćeš da igramo Remi ili Tamlić? Šta, dobro, ja sam pitao možda da ne. Dobit ćeš. Okay. Ima, za mene. Ja, ne za mene, okej, okay, ja idem se parego za neko ko sad gleda i sad kanagra. A, ko gleda? Za publiku, kraj malike kraj. Za publiku može. Ko, publiku može? 50, 100. Šta bih? Opet, prošli put si mi haos napravio. Jesi dobio kartu? Ajde, brate, bit će gužva. Jesi zvali se ono, nisam zvali vam rodbinu, ono, na Novom Zelandu. Dobit ćeš 20 karata. 20 karata? A nemoj, 20, loši. Kaže, 50, kaže, kaže, kaže 50, što? Za naš koncert, ne za... Da, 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 za, za novu godinu. Za naš koncert? Da. Pa dve, Boga tri, mami, dobiće 100 karata od nas. Jel ozbiljno sad ovo? 100 karata. Ja 100, ljudi, znači, 100 karata. 100 karata, verovatno će samo toliko evo, i ostati za... 100 karata za prvi dvoje koji se jave. Po 50, da vode po odeljenje, po zgradu. Da tapkaju. Okej, okay, znači stvarno koliko karata? 100. Sačka, stani, stani, stani. 100 karata za prvu sretnog dobitelja koji žele požela tapka. Evo, evo, evo. Okej. Okay. Samo malo. Sačka je bolan. 100 karata. Dobro. 100 karata, dakle, ljudi, čuli ste, to će biti 50 puta 2, jel može tako? Ne. Ne. Za prvih 100 koji se jave, 100 karata. Šta sam imao? 100 po 1. Ne, ozbiljno 100 karata. 100 po 1 za znamo. Žal na stranu 100 karata. Imate pravo da se javite 100 puta. Znači, 100 karata, javite se na naš Instagram profil i tu ćemo sve da rešimo. Cena impulsa je... Senida, hvala ti. Vidjet ćemo se u Beogradu prvog na trgu. To je to. 1. januara. A pazi, malo su, se, malo su ti se cvike. A to su ove Lukasove. A mene loži tvoj. Ja moram nešto da kažem, Senida, ovo nema veze sa njom, ovdje no... Moram da kažem njoj, ali nema veze sa mnom. Kada je u pitanju trg, ovaj... Da si obojme! Moramo da vidimo, znači ove godine opet da proradi ona jedna traka, pošto prošle godine nisu radile nijedna. To je jedinstveni slučaj da se... Pa peva Aca Lukas. A meni tek sad dobro ovdje. Inače, gradski saobraćaj... Tek sam sad Ne dobro,
radi. Dobro, ti gde se pojaviš, to bude haos, brate. Sad će, vidjet ćemo. Možda će se, sad će biti kod arene pakao takođe, ali... Ne, sad će ovaj... Biće stvarno tako. Ali dobro, ljudi, hvala mnogo. Sam što gosti Katarina, čekamo te s tvojim pesama. Hvala ti lepo. Hvala tebi na pozivu. Već si bila bolje večeras.